Otvaranjem takozvane ulice Zanatskog piva u Gimnazijskoj ulici u Novom Bečiju, sinoć su počeli velikogospodinski dani koji će trajati do nedelje 28. avgusta. Organizatori manifestacije ove godine pripremili su mnoštvo raznovrsnih programa, od poznatih podmanifestacija do večernjih koncerata, po isprobanom receptu za svačiji ukus ponešto. Zanatska piva, dobra muzika i odlična atmosfera deo posetilaca privući će zasigurno pomenutu ulicu Zanatskog piva, koja će biti otvorena svake večeri tokom trajanja Novobečanske gospojine do 1 sat posle ponoći. Jesmo, potrudili smo se i velika je čast da mi baš otvaramo gospojinu svake godine, evo tako je ovaj put. Da kažem, ovo je peto izdanje ulice Zanatskog piva koje čini mi se postalo kultno mesto Novobečejaca, koliko vidim i njihovih gostiju. I mislim da ćemo naredna 4 dana istinski uživati što u različitim pivima. Imamo ovde 15 pivara iz čitave Srbije koji su izneli svoje sve najbolje što imaju, svoje brendove i dobar muzički program prilagođen svim uzrastima, tako da nadam se da ćemo uspeti i ovaj put. Sada već tradicionalno na otvaranju ulice Zanatskog piva i ove godine bio je predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović, koji je svim posetiocima poželao dobrodošlicu na velikogospodinske dane. Ma svi koji živaju u dobrom pivu i dobre muzici, nebitno da li su rakeri ili nisu, ovo je zaista fešta počela. Ono što mi nepravedno kažemo da je ovo nezvanični početak gospodinskih dana, moramo to promeniti u sledećeg godine, bude zvanični početak ulice Zanatskog piva koji traja sva 4 dana. Svi dobrodošli na gospodinske dane, dobrodošli u ulicu Zanatskog piva. Novina u okviru velikogospodinskih dana u Novom Bečeju za sve oni koji dolaze iz okolnih mesta i iz regiona jeste činjenica da se organizovani parking na ulasku u naseljeno mesto ove godine ne naplaćuje.